I, jer znaš odlično da kod mace nemaš, nema lažnih priča. Zašto da lažu narod? Ne znam zašto. To te pitaju. Ne znam zašto, ne znam na što misle. Pošto rekli da kod mace nema lažnih priča, verovatno nešto o vašem odnosu. Pa ne verujem, ja ne znam šta sam slagao, stvari, ništa. Mislim, ja naravno sad vraćam film. Ja nisam ništa slagao. Šampion? Da. Kada što je konkretnije? Da, ne znam na što misle, nek mi kažu na što misle, ću odgovorim. Ako misle na ovaj... Maco, da li ti možda može pretpostaviti, može pretpostaviti što mu se radi? Ovoj budali teško može nešto da se dokaže i da on nešto pretpostavi, tako da... Ali mislim da je u pitanju, znam koje situacije, možda misle da ih lažem, Kod njega je sve laž. Sve što je radio sa mnom, rekao je da je sprdnja, da je laž, tako da... Ne, ja sam ovaj pravio šou, zelo sam se, nisam treba da si igram, nisam čim osjećanja, pogotovo ne sa njenim. Ja sam mislio da se ona zezda sa mnom. I mislio sam da se zezda jer ona čas na reality igraš na šou i meni se to dopalo, znači pravimo zajedno šou i on za njoj izgleda nije odgovarao šou da napravimo takav kako se... Sram te bilo. Kako je drvo rekao, crni mačar, bela mačka, bude lubica. Nije istina, produkcija te nije naterala, nije mene niko naterala da to bude šou. Nije mene niko naterala, ja sam... Ja sam izrazila želje da ti mene veriš, da produkcija. A ti si izrazila želje, ja to nisam znala, Kuljičko, ja to nisam imao pojma. Ja sam rekao šta bi ja vola, da, ako te baš zanima. A meni to niko nije rekao. Vola jedno, baš u kanalizaciji. Meni to niko nije rekao. Meni si rekao kanalizaciju. Da. I ti i on taj. Hoću da kažem, da gleda njoj više odgovara da bude kao žrtva nego da bude ozbiljan šou. Ako je to za mene šou, onda bi se svakom realitiju trebala se veriti. Jel' tako? Pa ja nisam... Ajde, molim te, pusti me trefori. Onako je rekla da je ti onda... Iskreno, mogu samo da kažem. Ne, rekla da je onda mi to bilo odmah, da je prvo telo da te bude šou, a naravno ne. Babamico, molim te. Samo da kažem ovo. Priča kad nema Mikija, naravno. Ja sam da kažem, iskreno, ja reality show gledam više kao neki serijal, kao neku seriju, kao neko zezanje. Iskreno, ja sam to i rekao, uz dužno poštovanje svih, dešavanje za stolom, sem kad dođe voditelj, kad dođeš ti, kad dođe Ognjen, kad dođe Kaća, to ozbiljno satam. A kad je ovako, nisma, kad su sastanci, međuljudski odnos ili tako neki... Mene to iskreno ne zanima, ne drži me mesto, isključen sam totalno, sad me pitaš čemu se radi, mene to ne zanima, mene iskreno, ja reality show gledam na drugačiji način šta se dešava okolo i to, gledam da sebi olakšam ovde boravak, da napravim neki show, da nikoga ne povredim, ali ako je, ako se to desilo, ja se izvinjam sad i njoj. To radiš namerno. Radi to namjerno 4 mjeseca, već me provocira na razne načine. Ne, ne provocira. Zašto? Zato što želi prvu nagradu preko mene, da. Eto zašto. Jest. Pa si se poigrao i sa mojim osjećanjima, pa neka si, naravno se vidi sve totalno... zna. Ja sam bila iskrena prema tebi. Neko da nekoga voli, dušim samo da kaže to. Ne može da ode u kameru i da kaže on je nasilnik, on je ovako, on je onako. Kamere su svuda oko nas, kakva kamera? Pa kamera se sama... Neću da se svađam, neću da pričam o tome. Ti imaš 30 godina, ne znaš šta su kamere. Da ovaj pričam o tim stvarima, da bez veze ide kamer i da gubimo vrijeme na televiziji o takvim stvarima. Samo ću kažem da se ne igram ni sa njom, ni sa publikom. Ja se igram sam sa sobom. Igrao si se sam. Ako sam nekoga ukanalio u celoj toj priči, to sam ukanalio sebe i stojim iza toga. Idemo dalje. Znači, zarad šovo je svega pa treba i sebe ću da ukanalim, samo da bude to lepo, da bude to dobro, da bude smešno, komično, tako je. Znači, idem i na svoju štetu, nikakav problem nije. Skapirao sam tako šovo, ako grešim, izvinjam se publici, izvinjam se gledalcima. I pozdrav još jednom, ako ne bude bilo nijedno pitanje, posle 12. rođendan mom rođenom bratu Igoru, srećan rođendan, živio. Srećan rođendan, Igore.